Danas sam dobio informaciju, posla mi Suzana da je onaj što je pobjegao od odgovora na pitanje da li je pedofil, jer je iznenada dobio dijareju i ne znam šta još, pa mu da je Kari poslao opravdanje da ne ode na detektor laže da se ne vidi je li pedofil ili nije. Dakle, mislite na Vuletića bivšeg iz Partizana? Taj stručnjak. Mm-hmm. E, taj što je pobjegao sa detektora laže da li je pedofil ili nije, je saopštio kako mi je sin vlasnik rada, kako će se meša u tribinu Partizanovu. Pa on ne da neće se meša, on ne navija za Partizan i ne interesuje ga Partizan. A ne da nije vlasnik rada, nego ne znam ni da li postoji vlasnik rada, niti bilo šta slično, ali šta da radite, to su uglavnom bilo udruženja građana nekada, sad stvarno ni ne znam. Niti se time bavi, niti bilo šta slično, ali to vam samo govori da ne znaju više šta će.